Gospodine Liliću, 20 godina postojanja kulturno-umetničkog društva Dukat i ovo je prilika da zajedno sa svojim saradnicima, kolegama, svima onima koji su pratili vaš rad svih ovih godina, ali i sa onima koji su trenutno članovi KUD-a, proslavite na svojevrstan način, koncertom. Tako je. Ni to ne jednim, nego dva koncerta večera smo pripremili za našu publiku i za naše drage goste. Dva fenomenalna koncerta, jedan smo već završili, evo vidite da upravo publika napušta salu. Sada se spremamo lagano za drugi, to je prilika da se odužimo. Ovaj prvi bio za roditelje više, drugi je za zvanice, za naše drage sponzore, prijatelje, ansambla koji nas prate 20 i više godina od još pre osnivanja društva. Tako da večera smo osim koncerta spremili prigodne poklone, zahvalnice, diplome, priznanja za 15-20 godina, po prvi put naravno za 20 godina rada dve devojke primio. Tako da ja se nadam da će drugi biti uspešniji koncert od prvog, ali ni prvi nije bio loš. Verujem da ste pripremajući ovaj program u prethodnih nekoliko meseci razmišljali o tome šta je obeležilo ovih 20 godina. Iako bi moglo da to stane u dve, tri reči, šta biste nam rekli? Pa ne znam, sami članovi, sami članovi ansambla, neki su od početka tu sa mnom, čućete posle ko je sve tu, nazvali smo ih Zlatni tim, mnogo njih je dugo vremena sa nama, naša ljubav, međusobno poštovanje, iskrenost, nismo se nikad lagali, uvek smo bili oštri, ne znam, to ne mogu da vam kažem, evo, spremili smo tri filma i kroz ta tri filma se vidi i publika je videla šta spaja nas sve kao celinu i šta čini Dukat.